Molitva je ključ za ulazak u carstvo nebesko. Molitva neće ostati sa tobom ukoliko si iznutra u sebi budeš zadržavao na sujetnim pomislima i spolja u ispraznim razgovorima. Molitva će se pak brzo vratiti onome ko radi nje mnogo toga u sebi odbaci. Ukoliko reči molitve ne uđu u nedra duše, ni suze neće omiti njene obraze. Ukoliko obitavajući u molitvi, pred očima budeš imao udovicu koja okrutnog sudija upostakla da pravedno presudi, nećeš se obeshrabriti ukoliko ne budeš brzo primio dobra za koje se moliš. Molitva je ključ carstva nebeskog. Onaj ko se nje drži onako kako treba, videće dobra koja su obećana njenim prijateljima. Onaj pak, koji još uvek nije stekao smelost u molitvi, vidi samo ono što je postojeće. Strastan um ne može da prođe kroz tesna vrata molitve ukoliko najpre ne napusti svoje slastoljubive brige o onome što je čulno, već se svagda samo besplodno mučiti tumarajući u predvorju molitve. Prepodobni Ilija Prezviter.